15 dana kasnije. Znaš na koga mislim, bre? Znam. Ma ne, neko da ti je prednost da znaš, da znaš za mene njega. Da, razlamila se neko. I ovaj, reko, ne znam šta, kako, ovo, ono, i ono, posljedno. Pa i da jeste, verujem da ne bi prenela. Majke mi, jer ja... Ne da mi preneseš ništa, ne možeš da mi preneseš, nego u smislu... Kunem ti se, znači, evo, ono, ja sam posle farme 6, ono, baš ispala Scott prema moj kući, razumeš? Zato što sam ja, zato što sam ispala glupa, pa sam onda ispala Scott prema moj kući i onda otišao tamo na onu drugu. I oni su mi opet sad primili, naravno, trebam im, ono, zanimljiva sam im, verovatno, u kuvaku, kad ne nešto, ko znaš, da znaš što. Ali ne, nisam mislila za pozdrave, nego u smislu da ćeš mi reći da znaš, ako ti rekao da znaš, da to to, mislim, nema šta da me pozdravlja. Pa opet je to, opet, a da. Ne, da znaš na to, da znaš da smo bili nekad zajedno. I sada su mi rekli, znaš, znači, stvarno sam, ono, ja sam ovdje došla u subotu, trebala da uđem u subotu, međutim nisam mogla, zbog nečega što se dešavalo na polju. I ovaj, i onda sam ja lepo imala svoj apartman, lepo prespala, bilo karantinu, imala telefon, bukvalno